mnogi ljudi vole da igraju bilijar, ali postoji više vrsta te igre. A jedna od njih je snuker. Imamo prilog o tome. To sam videla na televiziji. Čini mi se da su kugli za snuker mnogo manje, a sto veći. Istina je. A meni se snuker mnogo više sviđa nego običan bilijar. Zato što bi tu do izražaja došla moja čuvena preciznost. Verujem ti. O tvojoj preciznosti se stvarno pričaju bajke. Jedini problem je što u bajke više niko ne veruje. Drugari, nalazim se u jedinoj školi snukera u Beogradu. Za nama je Marko i on će nam reći šta je snuker i kako se igra snuker. Evo ovako, snuker je jedna igra koja stvarno liči na bilijar, ali nije bilijar. Otprilike kao rukomet i košarka, liči, ali nije isto. Nastala je pre otprilike 2,5 veka u Indiji, gde su je izmislili britanski oficiri. Danas se igra širom sveta, gde je najpopularniji u Velikoj Britaniji i to je verovatno najpopularniji neolimpijski sport na svetu. Da li ja mogu da se upišem u školu snukera? Naravno da u moju školu možeš da se upišeš i ti i svi tvoji drugari, bez obzira na to koliko ste mali. Mi ćemo vas obezbediti uslove da što pre i što bolje naučite da uživate u ovoj veoma interesantnoj igri. I kao što rekao, svi ste dobrodošli u snuker klub Mr. S. Ja razbijem bilijer. Ajde da vidimo šta ti znaš o snukeru. Za mali dnevnik, Vasilije, studio...